Trudim se i kažem, ko svi ljudi liraju tamo, kockaju se. Ja budim se i kažem, Bože, ko svi ljudi. Samo neka tuga uhvati, toliko živiš s tuđim ljudima. Šta da vam sve rekao kad je mene navodio? Šta ko? Pa da je sasvim logično to da će navesti tebe, ništa specijalno da nije, ne mogu da sjetim šta tačno rekao. Ali nije dugo ni priča, ni nešto, ništa mi previše, ništa ružno, nego u fazonu da je to logično jer ste oboje jedan sa drugim u takvim odnosima. Pa da... dobro, oni obrenali šta sam rekao, oni bio tu i to je to. Ja tako mislim, znaš. Ma ko i njega šiši sve ove ljude, uskoro, uviđenja i... To što ti kažeš jest tuga, meni je najlepše kad spavam. Kad spavam i kad ono ustanem ovde, uf, i samo onako brojim sitno. Baš sam, kažem ti, postala toliko nestrpljiva. I stalno imam promene raspoloženja, već me faze hvataju ozbiljno. Ali držim se. To nema gore goće kad se probudiš i ostiš tu prazninu i kuda. Ali isto je lepi. Jutros, godvo danas, kako sam ustala, čovek mi puni glavu, maltretira me sa njegovim zaključcima nekim. Možda se sve dok s njom izdrdela se na mene, videla si. Jesam. Sam ja luda ili ona... ona kako je to uopšte izgledalo kada ona prišla da me pita? Prišla u fazonu onako nezvareno zbog situacije i ovako je radila i rekla je kao ja moram tijedno da se obratim kao šta ja da radim kao da se obratim produkciji kamerama zato što se brinem za dete i to. Dobro. I ti si onda njoj odgovorila pa nisam ja produkciju, onda se ona tu uredila u smislu kako si ti to njoj odgovorila. Ja kaži, ja nisam, zato što je ona drska bila kad sam se meni obratila. Da, ali jeste, ali mislim da ti je ona više prišla, mislim ja imao na te trenutke, ali mislim da ti je više prišla, bila u fazonu, da si u tom momentu ti mi je bila najbliža i onda... I ono kao, da razumeš, izašlo iz nje, ali... Ja sam videla da sam ona izbečala i da je ono, meni, ni to, ni dobro jutro, ni dobar dan, samo ako si imala ovo i... Ja moram hitno pokud... Da, da, pa tako bi? Da. Tražim kad nešto treba, ili reporterice, reci. Šta, kako ja, ko sam ja? U redu, ako je ono rekla, ja moram, trebalo bi, razumeš? Meni je tako zvučalo. No dobro, kako podaje. Ma ne bi to, ne mogu ni ja više. Znaš, idi si već što te upravo to i svak... Previše, previše, svaki dan neki haos, nisi ni ti neiscrpno. Imaš i ti svoje muke i probleme i ne možeš ovih 24 sata da bude, pa to ti kažem. Sam Stevan Vezdinić, lepo, došao Filip, došao Miljan, stvarno Miljan je izređao opet najstrašnije. Još ja gledam, čuti čoveče, Bože, prestani više te vređaš, nema smisla. Kako zavijanje od crnu, koga će ona tebe još zavije, strašne stvari. Ja, jezivo, ja... Filip došao isto nešto priča, priča lepo čovek. Ostave nas dve i kad tako odande sihće Milan, ona mene gurnjeli, jel vidiš ti ovo, jel vidiš ti ovo? Ja kažem, pa vidi, ma šta ću ti na mene? Ne može ništa, da. Nije ti ni ono, on nije normalan, pa nije normalan. Da opet se nešto na mene izdrkao, neću da pričam o tome. Izvini, evo te, pričali smo do sad. Nisam ja, to vređa moju inteligenciju. Šta vređa tvoju inteligenciju, ja pitam. Pa to vređa moju inteligenciju.
meni crvena nije trebala da uđe u pad. Ja ne znam otko znam da li je trebala ili nije. Njen izbor, mislim, kako je... Ja kažem, oni se svađaju... Oni su se svađali oko devojke, oko njega. Kapiraš? Da. Pite mi najnormalnije, te dirao kad je skakao po sobi. Ne, ne, koliko sam ja čula, nije ništa nije. Sada je to bitno, što me to pitaš kao? Pitam te, jebote. Još nešto hoću u meni, kažem, pa ti mene stvarno se jebaš, da je tebi kurac. Hoćeš da pričaš, neće da pričaš. E kad se ohladite, pa ohladi da pričate. Ne bi usijane glave, ništa ne može se postati. Ja ne znam, hoćeš dubinski ili hoćeš površno, znaš, ako da si mi na dugme. Majke mi, povredilo me strašno, ali dok je ovdje, ja kažem, dobro, okej, ne ljutim se, nema problema. I onda ustanem i kažem, pa stvarno me više nećeš jebati, mi se ovdje kupav, pa kad se smiriš, pričat ćemo da to je bilo sad, jel tako? Ma, ne, sad pre spavanja. Pa to na to mislim. Ne, pa dobro, umorna si ti i ne treba ništa tako lično se shvata. Nikakva reakcija, zato što jebi ga svaki dan pranje mozga, haose, uvrede, ja, sranja. Ja razumem. Jebi, da. I ovo što, da je nervozna zbog Miljana takve reči izgovorio. Jeste, ali niko tu nije kriv, nisi ni ti ni ona. Ja kažem, šta sam ja vama krivo uradila? Brecali ste se jedno i drugo na mene. Kako smo se to brecali kao? Pa kako niste par puta on i ti isto opet sve sam čutala, jevo te. Hodala sam po žiletu jer... Ma nijedno nisam uvredila. Nijedno. Da, naravno, nema čovjek se jebi ga do neke granice. Se puni, znaš, ono već je stvarno dosta naporno se ovo postalo. 9 mjeseci smo ovdje, sav haos koji si ti posebno prošla sa njom. Ja razumem i nju što je nervozna i sve to, razumem i brate i tebe, jer i ti si tu, da kažem, najviše ćeš ti da ga nadrljaš ili najviše ćeš ti da ih pomogneš zašto ste najbliži i to tako uglavnom i bude. Što kaže ono, put do pakla pokuće najboljim namerama. I to je jasno da će da izakumulira, ono očekuje utočište od tebe, očekuje tu neku sigurnost od tebe i ti pa, isto... Hoću, ali ja ne mogu... Ali isto tako, isto tako i ti, i ona treba da razume tebe, da ti nisi 24/7, ono, haj, i da ti isto proživljavaš sve te stvari, da naspram tih stvari koje proživljavaš sa njom i tu težinu i te napade i taj haos i to sve, imaš i svoje muke i sve ono što tebe tišti van crnog stola, van kuće, van nje, samo ti što znaš šta je na tvojoj duši, jel tako? I sve je to normalno i to je ljudski. Tako da kad se desi takva situacija, ne treba ni ona to doživljava toliko lično, treba jednostavno u tom momentu da se možda isklonite jedno od drugi i onda... Zato sam i otišla da... I onda da ti se ohlade glave. Pa. Što kažu, s najrođenijim bi se naš u nekom trenutku put posveđao. Normalno, nego... To su jebe. Ne može mene da bude teže nego njoj, to stoji. U ovoj situaciji je tako, sad ja pričam o ovoj situaciji. Jebote, šta smo mi doprinjeli tome? Tu sam kao čovjek i... Ako ne mogu, kažem, pa i to je ljudski, tako je. Ili lupom ti da ne možeš u nekom trenutku kažeš, izvini, meni nije dobro i to je ljudski. Sve je to ljudski. Čovjek jednostavno ne može protiv sebe. Jer to su dosta naporne i dosta su škakljive stvari. Što ja kažem... Da je razumijem i da je teško i što je otišao i... Znači to sve opet, cijela kuća kao i ovi što danas krive nju. Ne zbog nije otišao. Ona meni već 10 dana viče, nije on dobro, Zorice. To treba da otpusti, nije bitno šta će ko reći u kući. Ma to treba da otpusti, šta je briga, šta će ko reći u kući. Ne, pričam s tobom, ona kaže. Da, da, i ona meni isto to rekla. Ne može, rekla ti. Rekla mi, ne može. Jer pre toga sam ja nešto kukala njoj, mislim kukala, pričala za Mikicu, kakav je ološ i baš sam popizdala. I ona kaže, ma ko, ja rekao šta da rekao, sam ja nekog ovde pljuvala, udara se mi neko žene, ne, kao tamo posla, kao psi laju karavani prolaze, to na meni kažu, fuzono se nerviram, jer jednostavno nije tako kao što oni predstavljaju. I onda ona meni kasnije kaže za to da, kaže, sad sam ga najbala, sad će meni sviđa napadno, je rekao, boli to ušće druge, ti kaže, a meni malo pre si rekla, psi laju karavani prolaze, pustiš ih, ti znaš šta je do tebe i to je to. I ko da će neko od svih ovih ljudi doći sutra tebi, meni, voleći ih u ovo. Pa sve se ona toga kaže, ide sad sve... Reality igraju i to je to, igraju se, što ti kažeš, ljudskim životima. Pa znam, ali nije opet lepa sve i drvlje i kamenje na jednu ženu.
znaš. Ma de lepo, čoveče, Zorice, to je dno dna. Oni treba jedeći od sebe da oni njoj krivi što je radio, ona njemu što je došla i to nema kraja. Evo ga sad nije tu, sad je još gore, brine se. Dobro da nije to ono tek tako kao pljuni pa zalepi, opet je to, mislim, bio si s nekim toliki godin, ok, razvojiš se, ali ovakve okolnosti normalno da nisu normalne, da ne možeš da nikome da godi. Ali najbitnije je da sačuva ona svoje zdravlje, sačuvaš ti, sačuvam ja svako da sačuva svoje zdravlje, a ono što nije on... Stvarno sam ne govorila, ali... U našoj moći, džaba. Teško su to stvari, nije to baš tako jedno. Ma de, naravno da nije. Nije ni nama što nemamo taj problem. Ma kakvi, ja popizdala danas oko ovo ovakve, da kažem, nije to sitnica svakog svoje bole najviše, ali oko takvih reči ja mogu misliti, razumeš, tako nešto, da mi uplete nekog mog, sa kim sam bila godinama, da sa kim sam imala neku, ili moje rođeno. To je tek, mislim, tako da mogu da razumem. Naravno. Mogu da razumem, jer me zabolilo danas kad mi je Mikica rekao neke stvari koje nisu tačne, kažem ti, što je sad bilo i možda će biti kroz nedelju dana i to nikog neće zanimati jer su to gluposti, ali mene je zabolilo, a mogu misliti takve stvari, to je već... Ali eto, još pet nedelja nekog, da kažem, strpljenja. Dobro, malo je sredično, znaš, mogla je ona da vidi da je cijela kuća proti mene skoro, od kako sam s njom. Da. Da su bila nisu. Ja ne mogu da razumem i nervoze, ne može ko da bude uvek okej, pogotovo u situaciji kao ona, ali... Da, svako od nas lupne tvoje. Mogu mi se u nekim trenucima i nema kontrolu. Ali da, nemaš ni ti čarobni štapić. Pa nema ga niko. Tako da... Može sve što se dešava, dešava se s nekim razlogom, nažalost, ne znam. Pa ja to isto kažem, ništa nije slučajno u životu. Da. Tako ja razmišljam, možda je to pogrešno, ali to je neka, ja tako razmišljam, isto. Sve ima neke svoje razloge. Mislim da sad isključivo kad i nema da kažem ime, će tu neku vrstu pritiska do kraja, ali neće imati obračun sa njim oči u oči, što je mnogo teže, jer ti gledaš nekog svog tu ili nekog svog koji ti je sad otuđen, ovako, nije on tu, znači, šta, ovi ljudi su nebitni, svi. Tako da, to rekla kazala i da li će ko da je stavlja teret, nije niko Bog ovde da sudi. Naravno da nije. Tako da, nek priču izlijezi, pokazali su oni sebe ovde. I tekako kroz ovih 9 meseci mogu da predstavljaju koga i tebe i nju i nebitno mene i Žiku, kako god oni žele, a istina je sasvim nešto drugo. Istina se videla kroz dela. Tako ja pobegla malo pre, kažem ti, i meni je, verujem iz oko, mnogo mi je mučno sve postalo. Nije prenaporno. I onda tako sam, kako sam zaspala, ustanem i rekao, ja, fuj, ono, probudila sam se. Bolje mi da spavam. Ja sam krenula da vrtim film, zašto sam ovde, šta me čeka na polju. I to treba, to mi treba sad dva dok sam sama sa sobom, onda se vratim ovde u realnost. I govnima, razumeš, sam polivena po ko zna koji put, koji svi mi ovde. Ali dobro. Ja sam usala umorija nego što sam legla, znaš šta ti je, psiha. Psiha, aj brate, najgore što kažu, caruje snaga klade valja, mnogo je teško, prepsihički, psiha je nešto najteže. Psihički umor i psihički napor. A čeka nas duga noć. Pa nema nominacija koga da nam ima. Maju. Pa nema. Kad bi ti iz oko znala, izvini, ali što ti ovo peti put kažem, ali toliko sam postala nestrpljiva, jao. Sad ja ću biti
informacija, mislim, biće verovatno novi potrci u ponedeljak, jer troje ih je odišao. Da. Četvoro. Četvoro, da. To je za kratko vreme, jebote. Da, u četiri dana četvoro ljudi. Četiri čoveka. Spavali, kršili pravila, sve moguće.